se tatuje da moraš srednji prst. Naravno, zbog amplitude. Da ga pokvariš. Šta imam još? Vozi za proslavu, dobro. Ajde, brzo. Ajde, ti prvi, ti prvi. Ajde, ajde, tu sam ja za tebe. Okreći se, Veljo. Ajde, Veljo, Veljo, Veljo. Ajde. Jao! Pa to su karte za Exit! Naravno da su karte za Exit. Ja sam to vidio još malo pre. Ti kriv kad si čar. Dajde, brže, brže to, brže! Da vidim šta imate još, ajde. Ovo ću da platim, dobro. Dobro, šta mi se... Šta je ovo bilo? A, rekli ste mi da vam nipo...